Korakajuse, jednoću, sve je bliže, evo stiže, kut prolazi lišće niže. Ide, ide jesen, jadne, lipe mlade, šta li će da rane? Šta li će da rade, srebrno sto sive, kraj potoka i... Šta li će da rade, visoko topole, kad ostanu gole? Čiće da se brane hrastovi u voli, kad jesen zahodi. Kad jesen za hori, čime će da se brane stare bukve grane? Jednog dana u šumu dođe nepoznati veter. Došao sam da vas vodim u jednu lepu i daleku zemlju. Hajde požurite, nemamo puno vremena. Ja ću zasvirati gitaru, a vi zašutite. Kad zasviram jače, to je znak za pokret. Listovi se pogledaše i videše da više nisu zeleni. Neki su bili crveni, neki smedli, a neki žuti. Zašto je lišće postalo žuto? Seme ne kažu, kašlja ljuto. A zašto je cela priroda sija? Jesen je kriva, jesen je kriv. Jesen je kriva! Četiri.